Ozbiljno, ali... Tjeraj, jak. Evo, mi smo naplatili prevoz, znači. Mislim, plaću su prevoz. Vozi ništa. Podigni! Neće gori, ne? Ne znam. Neće moći izađe, ali. Tek beži jer ću lud. Te puće vaj. A? Kuće. Unutra. Pita? Gdje je ovo? Hodam prevozi. Rađu prevozi. Jel ga sad koka? A da vidiš šta daš? Sad ćemo... O! Ćemo brzanje. Ova sad ne mogu. Od kome raste, a? Dok se preliva, ne. Veseli. A ne. Tiš. Sve ćemo široko ovako. Dobar. Evo, hoćemo sad do vama ili idemo čisto do Mićenom? Idemo da uživi. A zol ti njega ako ti ide? A? Zol ti njega. Da vidimo. Ajde da vidimo. Ej! To vi neće. Ovdje i on. O, može sad... Pravo ne držiš. Zvuči gore. Ovo je dobro, može da dalje vuče za one strane. Stavi tamo. Gdje ne može zvuči ovo.